Našoj publici moram samo da kažem da smo rekli da ćemo im ovim novogodišnje božićnim emisijama dovoditi samo specijalne goste. One koji imaju nekako pesme sa porukom, pesme pune ljubavi, a kao što si rekla, smaka sveta nije bilo i zbog toga u ovom narednom periodu treba šta, da? Samo da se volimo. Samo da se volimo. E, a mi upravo iz tog razloga smo doveli gospođicu gospođu, koja za sebe kaže takve neprave. Može jedan aplauz za Leontinu. Sledeća bude ista kao ja, ne vredi.